Građani Srbije ujedinili su se u želji da pomognu Sofiji, Lani, Minji, Aniki, Oliveru. Imena ove dece obolele od spinalne mišićne atrofije često se pominju u medijima, jer lek koji može da im pomogne da dobiju životnu bitku košta čak 2,1 milion dolara. Kroz brojne humanitarne akcije novac je prikupljen za dve devojčice, dok roditeljima ostalih mališana koji imaju istu dijagnozu ne preostaje ništa drugo nego da računaju na pomoć dobrih ljudi. Pokrenuta je inicijativa u gradovima širom Srbije da se novac namenjen za doček nove godine uplati za lečenje bolesne dece. Konačno jedna prava inicijativa koja bi trebala da postoji stalno, ne samo zbog COVID-a, jer imamo takvih slučajeva žalostnih. Ako već nema dočeka zbog epidemiološke situacije, treba sve da ide u humanitarne svrhe. Da, koji treba, ureduje se kome je najpotrebno na tome da se da. Gradska uprava Pirota odlučila je da se novac predviđen za svečano obeležavanje Dana grada i doček nove godine usmeri u humanitarne svrhe. Radi se o novcu između milion i milion i po dinara. Najpribližnije smo sumi od milion i po dinara. Koliko sam razumeo od Odeljenja za dečju zaštitu, u ovom trenutku nema dece u Pirotu koje iziskuju veća novčana davanja za lečenje. I zato sam ja pozvao i građane da predlože i institucije kao što je Centar za socijalni rad, Crveni krst, naše odeljenje za dečju zaštitu i najpribližniji smo odluci da 30 do 35% ovih sredstava izdvojimo za vanrednu pomoć starijim licima, ugroženim pre svega ako je neko doživeo prirodnu katastrofu ili je potrebno za kupovinu nekog aparata za lečenje, a 65% do 70% najugroženijoj deci. Očekujem predloge u narednih nekoliko dana i onda ćemo obavestiti javnost konkretno kome ćemo izvršiti uplatu. Piroćanci mogu da na zvaničnom sajtu grada predlože kome je finansijska pomoć najpotrebnija u ovom trenutku.